napolje povišenog vazdušnog pritiska i danas i sutra obezbedit će nam pretežno vedro vreme i bez značajnije oblačnosti koja bi uslovljavala padavine. Došlo i do priliva osetno toplijeg vazduha, tako da će temperatura u našoj zemlji i danas, ali i sutra prelaziti 20. podeljak. Pretežno sunčano i toplije, samo u Timočkoj krajini oblačno i hladno uz moguću slabu kišu. Duvoće slabi i umeren južni i jugoistočni, u Košavskom području jak, a na jugu Banata i podunavlju povremeno i olujni veter. Najviša dnevna temperatura od 19 do 22, u Timočkoj krajini oko 14 stepeniji.